Pozdravi ljudi, evo jednog videa koji će govoriti o temelju svih čuda, o čemu se zapravo radi. Želim prvo nešto da ispričam o tome da mi živimo u doba buđenja. I kogod sada na ovo kaže, ma kako buđenje, vidiš da sve ide gore i gore, to je onda vaša vibracija. Jer ako vi primećujete da sve ide gore i gore, ili kako već postoje oni ljudi s druge strane koji primećuju da sve ide bolje, da je najvažnije da u vašem životu vi kreirate da vaš život ide bolje, da vi kreirate da kada primetite neku situaciju, da vi možete promeniti kako ćete se vi osjećati u odnosu na tu situaciju, da vaš život ne zavisi od okolnosti koje su spolja, nego od toga kakvi ste vi ovdje iznutra i kako vi onda sebe dajete kao vid onoga što drugi ljudi možda mogu uočiti u vama, bilo to dobrote, lepote, toplih reči, pomaganja nekim ljudima ili kako god vi to nazivali, svako ima nešto što može da da. I dakle, došlo je vrijeme buđenja. Mnogi ljudi se bude, mnogi su se probudili, mnogi shvataju kolika je moć misli, moć sadašnjeg trenutka. Mnogo ljudi se okreće duhovnosti, što je jako divno, jako lepo. Okreće se duhovnosti u smislu da su shvatili da su oni tvorci vlastitih života, da su oni stvaraoci u svom životu. Dakle, duhovnost u smislu da svakoga dana mogu raditi neku novu metodu, da svakoga dana mogu da kreiraju nešto, jer su svesni da njihov život zavisi od njih samih. Dakle, ljudi se bude se. Ako vam je vibracija da se ljudi ne bude, da i dalje sve ide loše i ne znam kakvim tokom, onda menjajte tu vibraciju, jer vidite da vam ta vibracija kojom ste povučeni ništa dobro nije donela. Dakle, u mom svetu se ljudi bude, ja ne znam da li se bude u vašem, ali ako i vi gledate ovaj video, onda znate, onda ste gledali neki od prethodnih, onda ste gledali i neke druge ljude koji snimaju nešto ovako, čitali ste, čuli ste negde, išli ste na neki seminar, trudili ste se nešto da saznate, kreirali ste nešto u svom životu. Mnogi ljudi shvataju moć zakona privlačenja. Mnogi ljudi su se okrenuli tome da ja sada kreiram svoj život. Mnogi ljudi su se okrenuli sebi ili su krenuli da se okreću sebi. Dakle, nije da sve stoji, nije da je sve, da se sve dešava sa nekim razlogom koji nije dovoljno dobar. Dosta ljudi više ne krivi druge ljude za svoj sobstveni život. Dakle, napredujemo, iako neki ljudi misle da ne napredujemo, pitanje je samo, jednostavno sebe trebate pitati, da li ja napredujem? Da li ja sam i dalje u procesu stagnacije ili sam u procesu napredovanja? Na kom sam putu? Gde sam krenuo? Kome ja mogu nešto pomoći? Kome ja mogu život ulepšati? Ali da pre svega shvatim da prvo svoj život moramo ulepšati. Dakle, ljudi su postali svesni da mogu menjati sebe. Dakle, ljudi su postali svesni da mogu menjati sebe u odnosu na neke situacije, jer tu samu situaciju ne mogu promeniti. I kada mnogo ljudi bude shvatilo, bit će mnogo više sreće, mnogo više radosti, bit će manje krivice drugih ljudi, drugih okolnosti za nešto što se dešava u vašem životu. Dakle, sve će se svesti na meru da vas te više situacije neće zanimati, jer ste shvatili da ste vi kreator, vi ste stvaralac svog života. Vi ne možete uticati na promenu nečijih misli, promenu nečijeg ponašanja, promenu nečijih okolnosti. Vi im samo možete biti primjer da krenu sa vama da rade nešto konkretno, pozitivno, duhovno, ali ih ne možete terati i vući za sobom. Jednostavno, oni će na tom nivou na kojem jesu ostati ili će se podići gore. Pričala sam o tome od videa i neka vas to jednostavno nekoči u vašem sobstvenom napredovanju. Ljudi su počeli, dakle, shvatati, iz ovoga ću također izvesti, da sreća potiče od njih samih i da su jedino oni zaslužni za svoju sreću.
svi oni ljudi koji čekaju platu, koji čekaju stan, novi stan, bolji stan, koji čekaju nešto da se dogodi da bi oni bili srećni, boljeg partnera, promjenu partnera, šta god to bilo, oni će i dalje čekati. Dakle, vi treba da izaberete sreću. Nema izgovora, jer kada ćete dobiti sve ostalo što želite? Dakle, prvo kada budete bili srećni. Kada ovoga trenutka odlučite da ćete biti srećni, onda će vam sve to što će vas možda još učiniti srećnim, onda će vam polako dolaziti. Ako čekate da se nešto dogodi, da biste vi bili srećni, ostajat ćete na istoj toj razini na kojoj jeste i nećete podizati svoju svest. Dakle, ne važi ono daj da dobijem nešto, pa ću biti srećan. Nego važi, budi srećan, pa ćeš dobiti to nešto. To je to još nešto na to već što imaš. Dakle, vi nemate ograničenja osim onih koje sami sebi nametnete. Vaš um nema ograničenja, osim ako ste mu vi naneli ograničenja. Sva ta uverenja koja vas koče, vi možete promeniti. Sva ta uverenja da niste dobri, da niste vredni, da svet je u haosu, da ne znam ni ja šta, i da to sve utiče na vas, vi sva ta uverenja možete promeniti, ako ste u stanju da to menjate. Dakle, ja vidim također da ljudi odustaju. Ne kažem da samo vidim ljude koji uspevaju. Vidim da ljudi odustaju. Ali onda oni kažu, pa nije mi uspelo. Ja bih samo pitala, da li si ti verovao da to možeš ostvariti? Zašto odustaješ? Ko ti je rekao da ne možeš uspeti i ti si mu poverovao? Pa ta osoba je to rekla za samu sebe. Ti budi sopstveni stvaralac u svom životu, pa poveruj da ćeš to moći ostvariti šta god to bila tvoja želja. Ti to možeš, samo pitanje je da li dovoljno veruješ u to. Vera je temelj svih čuda. Vera, to je najsnažnija i najdelotvornija emocija. Vera. Dakle, moraš verovati da ćeš to ostvariti. Dakle, nemoj odustajati. Možda ti želiš nešto da ostvariš i ideš, krenuo si na tom putu, pripremio si se, radiš akcije na tom polju i onda te tako neko te sputava, neko te koči, nešto se desi, nešto jednostavno kao da ne može i tebe to slomi, ti onda odustaneš. Znači, da tvoja vera nije bila dovoljno jaka, tvoja želja nije bila dovoljno jaka. Dakle, vi mislite da imam želju i to je dovoljno za ostvarenje. Nije. Vi onda ostajete u pukoj toj želji, u pukoj toj nadi da ćete nešto ostvariti. Vi morate verovati da se to već dogodilo. Vi se morate osjećati kao da se to već dogodilo. Ako želite partnera, vi se morate osjećati kako vam je partner već tu, vi već idete negde sa njim, već ostvarujete tu ljubav, već činite nešto među vama što čini ljubav. Znači, vi se morate biti u stanju vere da se to već dogodilo. Bilo posao, bilo partner, bilo zdravlje, ako ste bolesni. Vi se možete prisjećati trenutaka kada ste bili zdravi, možete se prisjećati trenutaka kada ste nekom pomogli, dok ste svi bili u snazi, u punom zdravlju. Dakle, vi morate naći osjećaj, kako ste se osjećali, i onda će vas to gurati ka vibraciji ozdravljenja. Znači, šta god da postoji, ako ostate na fazi puke želje ili nade, a ne verujete da to možete ostvariti, nećete ostvariti. Temelj svih čuda, dakle, na ovoj planeti je vera. Vera da već imaš ono što želiš. Dakle, poklanjajte svoju veru, verujte u to, dajte sebe u tome. Jednostavno, ako se trudite, mukotrpno se borite, kidate se, ne ide mi, nije mi uspelo, opet sam naišao na prepreku, nije ovo, nije ovo, to su sve izgovori. Čovjek koji veruje i koji duboko zna da jednostavno će se desiti to što želi da se desi, on ne zastaje na preprekama. Ne bi se ostvarivala sva silna čudesa na ovoj planeti da nije bilo onih ljudi koji jasno veruju. Pa ako vam nešto nije uspelo, prvi plan, drugi plan, treći plan, zašto ne mislite da će vam peti, da vam i peti neće uspeti? Uspeće. Dakle, nije ono pitanje šta ako ne uspem, nego šta ako uspem. Uvek se vodite tom rečenicom. Dakle, ima i ona jedna divna rečenica koja kaže:
ako nisi dobio ono što želiš, možda nisi dovoljno želeo. Setite se ovoga. Dakle, zato treba da postoji vera. Zato treba da postoji vera. To treba da vas gura napred. Ta snažna emocija, pored svih ostalih pozitivnih emocija, emocije nade, ljubavi, entuzijazma. Znači, jednostavno, to su emocije koje vas guraju napred, koje kada nađete na prepreku vam kažu, ma ti to možeš, ma ti to hoćeš, ma ti ćeš uspeti u tome. Svi mi nailazimo na prepreke u životu i bez tog puta ka tom našem cilju mi ne bismo ni stizali do cilja, jer to nas putovanje činimo onim što mi zaista jesmo. Da je cilj ono dana zamislim i osjećam se u tom sam stanju i sutra već sam na, sutra sam već uspeo, mi bismo se opet loše osjećali, jer nema tog putovanja. Zato putovanje postoji do tog cilja koji želite, do te veze koju želite, do tog života koji želite, zdravlja, obilja. Dakle, sve to putovanje. Dakle, ako vi znate šta je ispravno u vašem srcu, pa težite to ostvariti. Težite to ostvariti i poklanjajte veru tome. Evo, nadam se da će vam ovaj video pomoći i ovaj mali uvod i ovo da bez vere nema čudesa. Dakle, vera je temelj svih čuda. Setite se ovoga, uvek duboko verujte, uvek sebe dajte u tome. Ako nešto jednostavno stvarno mislite da ne ide, porazgovarajte sa sobom i proverite onaj mali ključ u vama koji se nekako kao da je zablokirao. Dakle, otključajte tu veru, otključajte tu veru, poverujte. Dakle, veruj da će ti se, kucaj i otvorit će ti se. I to su rečenice koje vam mogu pomoći. Dakle, zahvaljujte se, verujte, budite na vibraciji zahvalnosti i vere, na vibraciji ljubavi i vidjet ćete da će se stvarno čuda dešavati u vašim životima, jer je temelj svih čuda duboka istinska vera. Puno vas pozdravim i nadam se da će vam i ovo pomoći.